Ne razumijem samo SDA. Ne razumijem SDA. Da sada stureno traži koaliciju sa SDS-om. Polemika je bolji ili gori Dodik ili SDS je nebitna. Ali stureno traži sa SDS-om koji je izvršio genocid. Svi su pohapšeni u Hagu, osuđeni, kompletno rukovodstvo i sad ono kaže mi bi volimo s njima. Pa makar je trebalo šutit, sleć, ako glavom, koga izaberu, moraš. A tu SDA ima nasljeđe, ne mogu da vjerujem. Od 90. kad ste vezali zastave sa SDS-om, ne razvezujete ih. Bakir Izetbegović prije 10 dana FTV kaže, nismo tijeli kad su tražili Amerikanci da se zabrani SDS, nismo mi dali saglasnost. SDA, nije Alija Izetbegović dao. Šta vam je iz SDA? Pobili su nas, poklali, rastjerali, ubijali bi koliko su mogli da ih nije zaustavila međunarodna zajednica, prije toga snaga Armije Republike Bosne i Hercegovine. I meni govorite, ja sam podrumaš. Da ne bi bilo ipak zabne. Svi koji su govorili tako, platili su odštetu, mada nisam tražio novac. I federalna, i svi ostali. 15. maja 1992. sam bio dobrovoljac. Kada nije bila formirana ni Tuzlanska brigada. Javio sam se kada je mnogi nisu ni znali da li treba biti angažovani i šta se događa. Ali eto, ovo što ste istakli negira. I zato sam rekao, nije ni bitno šta sam. Zar je bitno šta ko je bio u odnosu na ono šta govori i šta predlaže. O tome se izjašnjavamo, a ne o tome šta sam ja ili bilo ko drugi bio.